Ej, momci! Smijete proti mene? Jel ti to nama? To nama, šta? Hajde, dođemo. Da ti pokažemo kako ide. Dobar, dobar stvari. Zna kako se igra. Jebolja, ja bi ih što uradio stvari, on zna kako se igra. Šta je, bolci, doćemo? Pa morat ćemo. Hajde, hajde. Morat ćemo. Hajde, hajde, vidimo što ćemo. Hajde, vidimo. Krećemo. Sljedeći. Volim je kad znam da ste vi ovo pogodili. Ništa. A ne mogu kad me svako gleda, ne mogu. Joj, kako se odbija lopta. Odbija se, stari je moje jedno. Neće, neće. Bolje ti ostane tu kod tvog bench pressa i te stvari, nije ovo za tebe. Gledaj se, profesionalac. Da vidim. Prima. Sekunda. Evo, sad ću ja da ubacim sve, nije problem. Može? Evo, tri odjednom. A bilo je blizu. Bilo je blizu, je. Malo je palo, ono, krumpica. Sad ja sve prelagam. Sada je to ovo. Ilija tu. Dokazi se. Znači, moraš vjerovat ono, možeš vjerovat. Ja mislim da će mi bolje ići ovako, ali da ću. Evo, ja jedini bez... Ja jedini još bez... Dobro si, dobro si. Gdje je Mo? Možda mi bolje ide bez naočala. Ne vidim bez naočala ništa. Jedan. Tišina. Pa. Halo. Ajmo mi na kavu. Još ko se radi? Ajde, vidite vi na kavu, to će da traje. To će da traje druže. Ovo neće. Ogledi na večer. Ma je to što kažeš. Hvala ljudi, hvala, znam da su najbolji. Ušla je, ušla. Ušla, računa se. Kad zadnji sljedeći šutaš 30. Evo ga, nećete, ni ovako nikad završiš, takamo trojke. Ajde dalje. E, ti opali ono da radi timelapse, sjediti slobodno ja. I dok mi je ovo završilo. Sve ti bio dva sad.
Ide! Evo neki udar je pogodio! 2-2-1! Sad već malo ono, nervoza. Sad već nervoza te kata, da? Ja! Ništa. Došlo mi da uđem unutra, mogu više da. Au, 3-2-1. Pobedio sam. Znači, ja ne mogu da se kupam. Jedan od nas dvojice se kupa. Igramo do 5. Ne, do 3, do 3 ba. 3, do 3, do 3. Idemo do 3. Fulaš ti! Nema šance. Aj molim te, aj molim te. Molim te, ajde. Nemoj. Ajde. Ne! Ja, malo. Češ da se kupaš. Ajde, Tomo. Pazi liniju. Ajde. Jako nosim Jordanke, ali ne pomažu u ovom slučaju. Idemo na kupanje. Pa vrijeme ti je prošlo kad sigurno sam najte Jordanke. Najnješ jedan zadnji. Eto, dođu na tekiru. Ništa. Najslabiji igrač mora dobiti kaznu. Kazna je... Kazna ti je ovdje. Vidiš tu. To je zva kazna. Ne brinje se, imam ovdje slow motion, sad ću snimiti. Sretno. Rekao mi je sa srećom, ajde. Je li mokra voda? Suva je, brate. Šteta sam da je mokra. Ti si malo potpasio, a? Stari moj, znam ja da sam izgubio. Sad kao da si teo da izgubiš. Ja sam vas pustio, malo znaš da vi da, nešto glumite. A drugi put, naravno, tako neće ići. Pa skalo. Čekaj, pogodite. Da, prvi, u koris nam šuta. Pa zatim što je to tako, da je faul. Ruka, Ura! Joj, šta vam radim? Ide!